Nema veze, daj da čujemo dobro, Nemanju, ljudi! Dobro, šalama, daj, šta sam? Jesam. Hajmo, Nemanja, ja ću malo nešto. Šta se dešava, Nemanja? Šta se dešava, gde? Je moguće da, pa ništa, da si to jedva preživeo? Da, jedva sam preživeo, zbog toga sam izgubio i glas i tužan sam ceo dan. Dobro. Pa ne, dobro. Što ti to toliko stalo? Ne, ma nije, ne vidi, to je sad jedna bila mala šalica da smo se našli, ja i Sandar smo tu bili, ja sam rekao da napišem Luna Tošić i šale i Sandra. Ti volao da to bude nekada u životu? Vi? Ja ne znam ko to ne bi volao. Pa je volao da budeš Nemanja. Dobro, mora, vidi, alo, moramo da se malo šalimo. Dobro, hoćeš li odustati, čoveče? Nikada, ja sam ovan. Dobre, Luna, pomerili smo, u prošlom realitu smo imali muškarca koji htio da se preizdađe Ogane. Sad ćemo imati, sad imamo napokon muškarca koji hoće da preizdađe. E, tako je, napokon išao pravi muškarac, tako da zaboravi sve ostale. Sve ostale. Tako je. Sveta Bane. Pa ću sada budem opet. Sada ti gažem, ne znam. Pita me konkretno šta ja ću ti sve reći. Si zaljubljen u Lunu? Ne, nisam zaljubljen. Zaljubljenost je druga stvar. Sviđa ti se sve na njoj u prevodu. Sve i ponašanje, duša, sve što si nabrojao ovih dana, nabrajaš. Ima nešto što mi se... Pratim kao almanak. To je malo razmaženo, ali dobro, to... Tiše, samo da čujemo njega. Zašto ne, ja sam... I meni je prevoj prizna. Jedna jedina mala po meni što je razmažena. Ali to je okej isto. Doveš ćeš u red. Lepo je stoji. Ja to ne bi menio ništa. Lepo je stoji, simpatično. Reci mi, kako uspevaš da se obuzdaš dok vas dvoje se družite lepo, koliko ja vidim? Zašto, normalno, nema šta. Mada mi koji to gledamo, mi vidimo kojim očima ti nju gledaš. Prvenstvo poštujem nju, tako da nije bitno. Juče je zamala, nije stavljao nogu na rame. Luna, tebi smeta ova priča? Čije je nogu na rame? Neću tako da mi smeta da nije mi zanimljivo. Zašto? Pa zato što ja ne želim da se to tako sad, ono, ja čim sedmi se imamo će biti da se mi nešto muvamo ili nešto. Ja stvarno sam njemu rekla u početku da se meni... Dobro, nisi ti dala povoda, oni... Ne, meni se on ne sviđa, nije moj tip, on je meni mnogo drag kao... kao čovjek, on je i dobar i sve. I on se, da, evo Zorica mi pokazala, on je stvarno malo onako psiho. Ali ne, ne mislim, nego onako, dok je spavao pored mene, ja svako jutro kad se probudim, on je gledao ovako u mene. Ovako, i meni je bilo malo neprijatno, ali on je stvarno mnogo uporan, mene to nervira. Možda je mjesečar, što kaže Olja Bajrami. Mene nervira što je on uporan, jer on svako jutro mene budi, donosi mi mleko, pravi mi plazmu. Mislim, to je stvarno lepo, hvala ti, ali... To je drugarski sve, vidi, ja sam rekao, to je drugarski, ja te ne muvam. Jeste, on je džentlmen svaka čast. I ja mislim da svaka žena koja bi bila pored njega bi bila srećna, ali ja nisam ta žena. Ali Luna ne je lep, nego uporan. E, pa u malo slučaju nije tako. Hvala, ljudi. Šta kaže Aleksandra? Pusta, nisam čuo. Ja sam rekla ne je lep, nego uporan. Pusti Kaljinu, ne je lep. I David je bio uporan. Sandra, reci šta je, da ste isto vikala za Davida. Reci, isto si vikala za Davida. Znači, ja sam bio uporan, ne. Reci, ja sam vikala da mi se David ne sviđa. Da, i ja sam isto vikala da mi se da... Dobro, sad mi ovo rekao Nemanja, da kaže.